prostornom planu Stare Planine i prostornom planu Pirota postoje lokacije za potencijalne Pirotske. Da li će se one desiti ili ne, zavisi pre svega od mišljenja nadležnih institucija. Znači, nadležne institucije kao što su Zavod za zaštitu prirode, Vodoprivreda, Elektroprivreda, svi trebaju da daju prethodno pozitivno mišljenje da bi se one desile. Znači, mi na to ne utičemo i malo smo možda lagodnije u poziciji jer dozvole za izgradnju malih hidrocentrala da je ministarstvo. Za one dozvole koje su oni izdali, šta će raditi, ne znam. Bilo bi pitanje možda više za mene da smo mi izdali.